Nije se zbog nas danas okupio narod, ali silni automobili jesu. Jeste, rekao bi neko kako nam je teško, a mi u stvari uživamo. Mi smo ovde u centru Navak izdvojili pola premijera i deo. Dakle, sve ćemo danas da ih vozimo. Imate priliku da ih vidite ne na štandu, nego u vožnji na stazi. Deo ekipe koji nije ovde sa nama nalazi se na salonu automobila i mi ih sada pozdravljamo. Srećan rad, devojko i momci. Emisija Sat, nedelja na Prvom.